Dragomir Đorđević. Novo. U životu na snazi je ovo. Ljudi vole da izmisle novo. Onaj avan što je bio slavan, sada čami u debeloj tami. Mlin za kafu, i to onaj ručni, smenili su aparati bučni. Svaki avan zaglavi na tavan, da se druži s mlinom i prašinom. Ali stvari što su danas nove neće dalje od sudbine ove. Jer u svetu od Ganga do Visle mnogo vole kad novo smisle. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam čitam nešto što ste vi odabrali, slobodno mi pišite, pogledajte adrese u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, basne ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!